Koliko imaš godina? 7. 7 godina. Jesi li prvi put došla na ratničku vežbu? Pa bila sam ranije, ali sam prestala. Pa sad opet idem. Zašto si baš izabrala ritmičku gimnastiku? Pa tamo svašta učimo. Most, zvezdu, sveću, špagu i druge. Hoćeš li da nastaviš da se baviš ovim i posle božićne škole? Da. Odlično, jesi li naučila nešto novo? Pa, ja sam sve ranije znala zato što sam išla na gimnastiku i ranije. Koliko imaš godina? 4. 4,5. Jesi li prvi put sada ovde došla na ritmičku gimnastiku? Da. Da. Šta si novo naučila? Je li nešto teško od toga? Sve je. Šta ti se najviše sviđa? Sve ti se sviđa. Jer bi volela da se baviš ritmičkom gimnastikom i posle škole? Da. Hvala ti mnogo. A da čujem tebe, koliko ti imaš godina? 6,5. 6,5. Šta si ti ovde novo naučila? Pa naučila sam zvezdu, kolut napred i kolut nazad. Je li teško nešto od toga? Ne. A šta ti se najviše dopada? Pa sve. Sve? Jel bi volela da se baviš gimnastikom i posle božićne škole? Da. A jesi li prvi put sada na gimnastici? Pa već nekoliko dana sam. Ro, koliko ti imaš godina? Ja imam 5 godina put. 5,5 godina? Jel ideš u vrtić? Zašto si izabrala ritmičku gimnastiku? Šta ti se tu najviše sviđa? Trenka, korut i konacac. Je li teško nešto od toga? Ne, ne, nije. Tebi nije, pa naravno. Ja sam naučila već. Bravo. Hoćeš li da vežbaš ritmičku gimnastiku i kad se završi ova božićna škola? Da. Bravo, hvala. Koliko ti imaš godina? 7,5. 7,5, jer već ideš u školu? Da. Prvi razred? Da. Bravo. Reci mi, šta ti se sviđa u ritmičkoj gimnastici? Što radimo limbo, zvezdu, špagu. Jel možeš ti špagu da uradiš? Da. Bravo. Da vidimo. Pa bravo. Odlično. Reci mi, jel hoćeš da nastaviš da se baviš ritmičkom gimnastikom da. I posle božićne škole? Jel bi pozvala i ostale drugare tvoje škole da dođu ovde da treniraju? Da. Koliko imaš godina? 9. Koliko dugo treniraš ritmičku gimnastiku? Pa 2 godine. 2 godine. Šta si sve naučila za to vreme? Pa naučila sam zvezde, kovrće, da bacam obruč, šta si se kaže da dobro bacam obruč. Jesi bila nekad na nekom takmičenju? Jesam. I kako si prošla? Odlično. Jesu lepa ta druženja u ritmičkoj gimnastici? Jesu, mnogo se zanimljivo. Šta bi još volela da naučiš? Pa volela bi da naučim salto, na primjer, ili previt. Jesu naporni treninzi?